ako znate sisteme zaštite. Dakle, nije stvar u tome da vi znate da mislite na toj frekvenciji, da se vi nekome obraćate, kome god se obraćate. Svako se nekome obraća u tom stanju. Ili Bogu, ili Bogorodici, ili nekome se obraćate, ne, ali to nije dovoljno. Morate da znate da se zaštitite. A to je radio. Pa to, da, zato dolazi temnik ovde. Vidite, na primer, ja sad ne, verujte, kad bi ja sad pričao šta temnikov radi, šta sugeriš, izgledalo bi smešno. Dakle, ne može samo segmentarno da vam kažem jedan detalj, pa da se onda pitate da li ovo je normalan. To trebate da vidite da li je on normalan. Pričam o tome, postoje ljudi koji jako dobro znaju kako čovek kada uđe u to stanje, kako da se zaštiti. Jer ti sistemi zaštite postoje. Dakle, nije dovoljno samo da hoćete nešto da radite, nego prevashodno je važno. Vi možete, recimo, postoje zaštite 24 sata. I vi kad god hoćete to da radite što ste rekli, jednom dnevno hoćete, znači nešto da radite sa sobom, onda napravite zaštitu za sledeće 24 sata. I zaštitite se. I onda radite to što mislite da treba rade, a bit ćete zaštićeni. Dakle, nije, ali to jeste magija i to je magija što vi hoćete nešto da radite, bilo kakvu komunikaciju sa bilo kim. Jer pazite, ne obraćamo se svi istom. Mi i kad se obraćamo Bogu, svi imamo u svom mozgu drugog Boga, iako je on jedan. Ali mi, naše shvatanje Boga, naše informacije o tome ko je Bog, su potpuno različite. Ono sam rekao, mi smo svi unikati, znači, jedni su dobili informaciju od roditelja, neki su od vaspitačica, od učitelja, od nastavnika, od profesora, od televizije, čitali, sve to. Sve su to različite, to je jedna u stvari konglomerat, jedna zbirka informacija koju bi rekao Scott Peck, to je mapa, ili kroz tu mapu, ili što bi rekao Castaneda, to je tonal, znači jednostavno naše iskustvo koje je unikatno, jedino u kosmosu, mi imamo imamo potpunu predstavu svega oko nas, sve oko nas je za nas različito. Znači, ja sam za vas, Cvetoza Radišić, vi me doživljavate na svoj način, moj gospođa na drugi, moj supruga naravno najviše na treći. I tako. Nisam završila pitanje, da budem praktična. Rekli ste i za vibracione aparate. Ja baš sutra hoću da kupim za masiranje. Koju frekvenciju da ne kupim? Ne možete. Ne, ja to ne znam. Vi se igrate, isto kao svi ljudi to rade. Dakle, uzmemo ovako, žene to vole da se igraju. Dakle, ona uzme magnet, recimo, sve žene imaju magnete, kupuju sad ono magnet. Ne znaju da magnet ima veze sa energijama. Dakle, šta radi taj magnet? Znači, on je u komunikaciji sa energijama. I nisu nikome iste energije. I ako neko... Ako neko ima jednu vibraciju, ona druga osoba pored njega nema istu vibraciju. Nekome je magnet potreban zato što mu je potrebna ta frekvencija organizma. To je isto kao sad ono što bi rekao podešavanje čakri. Nekome je potrebno dodati energiju, nekom oduzeti energiju. A mi kada uzmemo isti taj privezak i stavimo na sebe, drugo uopšte ne znamo kako utiče sunce na taj magnet. Šta sve od zračenja oko nas utiče i kako utiče na magnet. Jer magnet je komponenta elektromagnet energije. A kako žene razmišljaju, one sve što neka ima oko njih, to će da imaju i one. E, to je vaš pristup. I to isto važi za vibratore. Hoćete kupite vibratora, a o njemu ne znate. Ja ne znam, znači definitivno. Ali ako hoćete da uzmete vibrator, idite pa se raspitajte. Dakle, neko mora da zna. Ako niko ne zna, to je još veći haos. Dakle, nije normalno da niko ne zna na kojoj frekvenciji vibrira vibrator i šta on izaziva u organizmu. Ako se vi radite nešto sa svojim organizmom, ne znate šta radite, otkud vam to i ta hrabrost i kako vam pada na pamet. Mislim, ne sme to čovek da radi s ovom organizmom. Ne znate vi da li ćete se podesiti ili razdesiti. To je suština. Znači, da li će vam biti bolje ili gore posle toga? Ne znate. To bi trebao da bude neko ko zna. On je. Ja imam jedno pitanje i jedan savjet.
Prvo pitanje. Savete ne primamo večeras. Pa nema. Nema saveta. Ako hoćete nekog druga, pa savete. Ajde, odgovorit ću mu i na savet. Ovo je besplatno, znači ja savete nam plaćam, ja savete nam. Da, on je pravi materijalista. Ne, ja sam pravi idealista, jer cena je 1 euro, a nije 100 euro. Koliko vredno? Da, to je. Pitanje, šta su naučnici, stručnjaci za taj neurorat iz istoka i zapada, severa i juga ocenili vaš? Ne, osim ja sve smislio sam i nikome ne pada na pamet da se nešto da ocenje. Kako su vas Rusi ocenjali, rekli, da sam Radišicu, nije loše, moj Miloše, ili su rekli, nemam put, ali trebaš malo još... Ne, to tak, u tom svetu mi ne živimo. A stvarno ne živimo u tom svetu. Verujte, svet, to jeste, ja bih jako voleo te ocene. Verujte da bih voleo. Šta su vam ovdje... rekli? Molim? Sad su ovi drugi, džavoli. Oni su mu objavili rat. Ja sam, da, ja sam u ratu. Znači, da. A to nema veze. Su... Nemam nikakav problem. Dakle, definitivno je lepo, da, to je savršeno pitanje. Dakle, da li je neko uopšte ozbiljno, ako je takva tematika, nije to jedina. Rekao sam ovi neurožni oblici agresije. Radovan Radinović, eto, recimo on kao recenzent, može to da se kaže recenzija vrsta ocene, a kako se kaže za recenzije, to je u stvari đavolja ocena. Znači, negde, to je najgore što može čovjeku da se desi da mora da oceni. I ja sam bio u toj neprilici kao mentor i kao recenzent ko zna koliko puta, ali u svakom slučaju je neprikladno oceniti nekog u oblasti u kojoj nisi. Dakle, recenzenti se uvek biraju tako što više znaju od toga. Naprimjer, ako je neko, treba bude magistar, treba doktor da ga oceni u istoj oblasti. Ako je neko magistar matematike, treba doktor matematike da mu oceni. Budući da je ovo drsko da izađete izvan okvira, znači da govorite nešto što drugi nisu. Zašto drugi nisu, to je poseban primjer, poseban problem. Ajde, to je, ja mislim da je inače problem, svetski je problem. Zašto? Ja bi bio verovatno u velikom problemu kad bi to ušlo u nešto u neke ozbiljne i da me ocenjuju Rusi ili Amerikanci. Mislim, bio bi u problemu. Neurolog sam je neatrije dao recenziju. Koji je stručnjak? To je druga stvar. Ne govorim o recenzentu. Ja govorim sad o mislim na neku ozbiljnu ocenu, ne samo na recenzentu. Dakle, recenzenti su ocenjivači, ali ja vam kažem, to je jako opasna sfera. Ona je tajna, suštinski, dakle, nisu niko od ozbiljnih, recimo, osim, eto, rekao sam, Boris Konstantinović Rudakov, nije, Ratnikov, je, da, Ratnikov jeste se oglasio, ali to ne rade sistemi. To su tajne, znači, definitivno tajna oblast koja se ne dira. Pa mislim, ja sam, recimo, doktorirao borbenu gotovost kada je potpuno bila tabu tema. Čak sam tražio da me izuzmu iz kolektivnog, imali smo kolektivni projekat, ja sam zamolio da bi, budući da sam bio komandant, jako me volela ta borbena gotovost, i onda sam izvukao to i dobio posebno odobrenje i napravio doktorat u borbene gotovosti, koja je i dalje tabu tema. Vi dan danas, recimo, borbenu gotovost, sad ne možete, gde ćete da pročitate tekst o borbenoj gotovosti? Nema, ni u jednoj armiji sveta. Ne postoje, to su tabu teme, dakle, zatvorene, to su tajne, vojne tajne, tako dalje. A to je druga stvar, kad to razgranete, pa vidite da to ne bi trebalo da bude tajne, to sve je smešno kao tajna. I ova druga, drugo je bilo... Što se tiče zaštite, da. Ja ću samo podsjetiti da ste svi učili fiziku. I da znate da za svaki zrak postoji ogledalo. Svaki zrak se odbija od odgovarajućeg ogledala. Kako antena fokusira neki zrak, tako ogledalo tamo vrati taj isti grad i rasturi antenu po jaje. To je prva stvar. Druga stvar. Ako ste se štitite elektromagnetnog zračenja, pročistajte malo šta je elektromagnetno zračenje i bar prvi kurs iz elektrotehnike, elementarni, onda će nam sve biti jasno.
Ja kad kažem mojim drugaricama, kad ostavite da harp deluje, nabijte šerpu na glavu. I svi mi se smeju kao da sam luk. A šerpa je elektromagnetna zaštita. Radim karp. Pa ne možemo sa šerpom da idemo. Idemo, evo sad je ovo. Izvolite. Onda patite do kraja života. Izvolite. Još nešto drugo sam te dakle. Na sve sedam šerpa, kada radi kar. Kažite mu, alo bre, idem ja na 15 šerpa. Razumio se, može sad ovo, gospođe, ali tako. Izvolite. Prema tome, i još poslednja stvar, najbitnija. Ima sledeće pitanje. Ovo je savet, nije pitanje. Dobro nameran savet. Jeste, i tako sam i... Ako ćete se slušati, ako nešto ću vam brigati. I elementarna stvar. E može, da neka završim. Nije realnost ono što mi vidimo. Realnost mi stvar. Žiko Mihajlović Slavinski, kručicu kod njega. Prema tome, dao sam vam tri tačke. Ako jednu proučite, hark vam ne može ništa. Ako dve proučite, vi ste mater. A ako tri proučite, ne zaprcerate. Da znate da je u pravu, samo da idemo dalje. Vi ste sad. Baš u vezi zaštita zračenja. Postoje na tržištu aparatići koji se pokaže po da li to vredi, REN recimo. Ako mislite na, recimo, neutralizatore, kao što... Neutralizatore, one piramide i... Piramide, to stvarno vredi ili je to pivo? Ili je to prevara? Ja, da vam kažem iskreno, pošto sam pisao i o tim stvarima u ovim knjigama, a upoznan sam ih sve lično, i Nedeljkovića i Radovića, znači oni su sa Renom, i onog Mrđenovića koji je Biogar napravio i... Branka... Vučetić. Kako beše? Vučetić, uvijek zaboravim. A bio mi ko kućni prijatelj, toliko zaboravim sam ga stalno. Branko Vučetić isto je bio vezano za to, pa je istraživao zračenja i Dušan Janjić i tako. Sve sam ih lično upoznao. Ona je gama 7A. Oni neutralizatori ruski. Su dokazano dobri. Dakle, njih su koristili i podmorničari i piloti. Jako ozbiljno napravljene. I neutralizatori, i aktivatori. Oni, znači, i odbijaju zrake, a i upijaju. Sve zavisi zašto su namenjeni. Oni su sigurno dobri. Znači, ti ruski. Znači, gama 7. Ja sam skoro nekome poklonio to. Te projekte. Pa evo, pitajte, pošto Spasoje Vlađi stalno ovde, ja mislim da i on kupio sebi taj, mislim da on ga ima. A tako da iskoristite priliku kad ga vidite da ga pitate gde je kupio. Znači, definitivno to je, taj je siguran. Ovo što se tiče piramida i ovoga, svi koji proizvode piramide imaju lepe prospekte i čitao sam sve to šta i ko proizvodi i kako proizvodi. Ali je stalno govorio Branko da je on ispitivo i da to nije tako. Dakle, e sad, to je toliko kompleksno područje da je pitanje, ajde kažem, sticaje okolnosti. Ja znam da su dolazili sa, i kod mene u stan su dolazili sa tim, nije rašljama, el antenama i tako. Recimo, to je radio Dušan Janjić koji je napisao to iz... istine i zablude o zračenjima. Svi su ambijenti drugačije. I vi se pomerite malo u stanu iz jednog ćoška u drugi ili jedan metar, pola metra, kao kad ne možete sa mobilnim telefonom da uspostavite vezu. Sad su mesta različite i onda je moguće da vam neko potroši silne pare, ušao je u vaš stan i zrače ovde, zrače one, pokupi vam po 50 evra za svaki neutralizator i opljačka vas. Mislim, ima ih i skupljih, što bi rekli, neutralizatora. Jako je problematičan prostor. Znam da su pričali, teško je naći čoveka koji je častan,
A ja vam ne bi nudio ništa od toga da vučete tako na sebi kao ni Ren ni ostalo. Vi će me takvi ljudi, pošto su oni čuda. Oni ne vole kad im se neko meša. Ja isto ne verujem, to telo sam baš zato da vas pitam. Pa ne može. Opet je ista stvar. Da, pazi, to je cela glonđa, vi to treba da nosite tamo na sebi. Isto, pitanje je, znači, da li to neutrališe ili privlači, na koji način, šta se događa sa tom spiralom ili bilo kakvim oblikom. Jer opet vi sa tim prolazite kroz različite prostore. I onda kad idete sa tim kroz različite prostore, opet to struje različite energije. Mislim, ko zna, to nije istraženo. Definitivno ne... Takve stvari je nemoguće istražiti. Znači, sve da neko okači na vas. A vaše pitanje se bude se zbogio samo to je Tesla, kao da je anti zaštita od zračenja. Da li je to tačno ili ne? Pločica, purpurna pločica. Nikola Tesla. Ajde još nešto da vam kažem što je vezano za ono što sam inače pričao i na prethodnim predavanjima. Ako vi verujete da vam pomaže to, pomaže vam. To važi i za purpurnu ploču. Vi možete nositi u džepu ono što vam radi, to radi labat. Ode ispere kamen i lepo da vam kamen i nosite kamenje, pune džepove kamenje i super ste. Verujete da taj kamen pomaže. To je placebo. Dakle, suština je u tome da mnoge stvari, ako vi verujete da vam pomažu, definitivno pomažu. I, jer vi onda stalno mislite, evo ovo, ja imam, ja sam zaštićen, ja imam ovo, ja imam ovo. To tako može i Ren da vas zaštite. Ali ja samo kažem, nemojte da nosite nešto na sebi, ludački je, oko vrata nešto zakačiti teško i sad vi tu nešto tamo. Bolje onda nešto lako okačite, pa i to isto. Stavite neko slončića ili... Ona gospođa tamo je odavna, mora provoditi. Pa pazite, ja sam, ovo vidite i sama, sami, pa nešto da vam. Meni je problem što nisam ništa popio, znači da imam, nešto imao bi opravdanje. Vidite, ako je, ja sam napisao knjigu Neokortikalni rat samo zbog toga da bi otprilike zaključili šta je to. Dakle, da bi imali o čemu da mislimo. Nije moja namera bila da ja izmislim novu vrstu rata. I ona, kao vrsta rata, teorijski, gledamo, nigde ona nije obrađena. Mislim, bilo bi divno kad bi mi, recimo, imali u Ministarstvu odbrane jedan odsek gde bi mislili o svim ovim stvarima, pa eto, čak se tu negde suprotstavili, ukoliko nam neko radi nešto vezano za mozak, mi onda imamo rešenje. Ne postoji to nigde, ni u jednoj zemlji na planeti. Tako da se i ne pristupa neokortikalnom vratu na taj način na koji ja govorim. Tako da je onda i nemoguće da neke strane se spremaju za ovo ili ono. Svi to rade u svojim segmentima. Dakle, kada neko napada drugu državu, on je napada u svim mogućim dimenzijama. Dakle, rat sam po sebi, one čuveni ratovi koji su bile nekad fizički, oni su dobili sve ostale dimenzije. Tako da je jedan običan rat između dve zemlje, on uvek ima i sve komponente, i ekonomsku, i informacijonu, i tu psihološku, i ako imaju uređaje, onda će raditi sa uređajem, nosaju uređaje. Taj karpan je nekad bio veliki, ogroman. Međutim, možete slobodno da pomislite da ima sad harpića prenosnih. Zašto? Zato što je tehnološki toliko prošlo od te 95. recimo, kada je to bilo prvi put. Jel vi verujete da su ovi sa B-92 tvrdili da se ja izmislio rat i da taj harp je proradio tek 2002. godine? Znači, ja sam pisao 99. o nečemu što je tek 2002. proradilo. Možete zamislite koja je ta glupost. Ili sam ja neki čudak koji unapred zna. Izmislio sam ceo sistem i napisao knjige i kako radi, a onda tek on proradi. Mislim, evo, takve su gluposti tamo. Dakle, definitivno ne ratuje se na taj način, ali u svim tim segmentima
postoje, znači negde, ako neko hoće da se brani, on ima, ima načina za to. Bolje je da to mi svi sami uradimo, jer da očekujete od našeg ministarstva odbrane da nas brani, to je iluzija, mislim, to toliko znam. Koliko štiti zaštita što vaša supruga nosi? Nemam pojma. Ali, da, ne znam, zato što je to njoj, to je ovaj, Branko, Branko je zaista najvrsniji od tih koji smo upoznali. A pazite, mi kad biramo, recimo, ajde, neutralizator, i ako već mislimo o njima, onda razmišljamo ko je čestit među tim pričama. Ja sam, recimo, išao među te istraživače, išao na njihove skupove i sve to. I samo me je zanimalo ko je od njih, ko mi se čini pošteni prosto, ne možeš nađeš među njima. Oni se u sukobu, Radović i onaj Nedeljković, oni se mrze, oni su zajedno napravili projekat pa se podelili. Pa onda ovaj priča je moj, a onaj priča moj, mislim, koji su... A onda krljaju jedne druge i javno. Znači, definitivno, kad vidiš takve ljude, onda nećeš da uzmeš od njih. Zavodno, možda je to super, ali oni nisu u redu. To je isto kao kad nećete da uzmete rakiju od nekog, opet ja rakija. Mislim, popiće, kada znam put. Uzmete od nekog, ovaj, a nije pošten čovek. I koji može da vam podvali. Onda znate ko pravi dobru rakiju, idete kod njega. Pa ovo je, zato ga znam da je. Zato smo uzeli, da. Pa samo to. To je jedina garancija. Da on, pošto je znao stvarno da radi, mi smo čak i gledali kako radi i s kim sarađuje i sve to. Upoznali smo i tako smo i uzeli taj nam treba zapraviti. Ne znam šta se ima unutar, to nije ovaj prosta stvar. Da je živ, on bi mogao to da objašnje. Ja sam htjela da kažem način na koji se ja štitim. Pošto znam, prvo nosim krst redovno. Dobro. I to mi je nekako neka vrsta zaštite. Tako je. Mi svi osjetimo ta neka, jednostavno po nekom vlastitom osjećaju, osjetim nekad glavobolju, ne znam, nisam dobro spala, uvijek znam da se nešto radi sa daljine. I ja zatražim pomoć od onih za koje mislim i ubjeđena sam da znaju više od mene. Zatražim pomoć Svetog Vasilija Ostroškog i Svete Petke. Znači, ne nosim ništa drugo osim krsta i ne obraćam se nikome. Drugom imam ikonu, naravno, i Svetog Vasilija, i drugih svetitelja, i Majke Božije, i svih. Nekad imam, naravno, i onaj grafiku jednu Nikole Tesle i njemu se obratim. I mislim da mi to pomaže. I mislim da je sve u našim mislima. A ne to da li ćemo nešto zakačiti sve tako. Ili nećemo. Ne znam koliko sam u pravu. Sve tako. Rekla sam ovo... Pa to je ono, ja vam kažem, ako vi verujete, onda je... A vere je u proceduri misli. Neko će neku drugaricu, roditelja, nekog svog pretka. Ali eto, ja se recimo obratim njima i pomoću uvijek. Ništa, to je tako. Znači, svako ima, i to ima, svako ima svoj metod. Verujte, kad sam ja nešto pričao ljudima o moći misli i to one prve, i došao jedan čovek, ja mislim da je iz Belog Potoka, i kaže, znate kako ja rešavam pitanje boleti? Čim se razbolim, dobijem neki virus, ja zamislim te virusčiće, to su mi različite balončići, i onda se igram sa njima i ono buškam, ovaj balončići nestane. Sve viruse on lepo uništi u balončićima. I ništa, kaže, prođe me. Priča, to sam ja inače pričao o ovim predavanjima o moći misli. Ovaj kosmos je napravljen tako, stvarno je to, budući da misli utiču na subatomski nivo, dakle na to takozvano polje nulte tačke, na elementarne čestice. Zato je Stephen Hawking govorio o tome da oni ne mogu elementarnu česticu nikako, ako mogu da ju ustanove brzinu, ne mogu da ustanove mesto. Ako ustanove mesto, ne mogu brzinu. A zašto? Zato što čovjek sve vreme misli. Znači, ne možeš ti isključiš misli u eksperimentu. Ako čovjek pravi eksperiment, on misli. Kad misli, njegove su misli na nivou elementarnih čestica. To govori upravo da mi sve vreme svojim mislima pokrećemo, da, sve vreme delujemo na taj polje nulte tačke ili kako znam, ovi te emocije tu su sjajne, znači definitivno jedinstveno polje inteligencije prirode, to je isto. Dakle, to je istinito.
Postoji jedinstveno polje inteligencije prirode. A to su samo dokazali da je sve umno. I vratili smo se na ono, znači sve je umno, mi smo umni, naše ćelije su umne. Vi se obraćate umu u sebe. I kad vi to mislite, bilo koga, da li mislite ikonu, zamišljate bilo što, vi ste u tom polju. I zbog toga ste zaštitili. Zato što zapravo te vaše misli su suština. Kako mislite? A svi imamo svoju metodu. Ne postoji čovek, verite recimo onako, značenje brojeva, to znate, numerologija. Ja sam našao bar jedno 5-6 sistema numerološki. I onda se pitam koji je tačan. Znači šta znači, da li je recimo slovo D i T 1, da je slovo recimo N 2, da je recimo, ajde, broj 7 da je K, da je broj 8 V, F i tako. Da je 9 BP i tako. Znači, to imate u jednom sistemu. Takvi sistemi su postojali, ako se sećate, onih starih telefona, crnih, bakelitskih, sjajnih, najboljih, najkvalitetnijih u istoriji. Vi okrećete one brojke, imate brojke od 0 do 9, ali imate i slova pored svih brojeva. Znači, vi ste zapravo sve vreme mogli pomoću tih slova da šifrovano komunicirate, a to je jedna od skala. Dakle, ja pričam, ili ako neko poznaje područje super pamćenja ili takozvanih mnemotehnika, isto će doći do toga da postoje različite skale koje treba poznavati. A sad, pošto su različite, vi imate svoje kombinacije. I pošto mi imamo različite, možda smo mi svi natrčali na različite skale. I onda mi svi mislimo, kad šifrujemo, da ćemo to uraditi na ovaj način, a u stvari to radimo različito od drugih ljudi. Ne možemo se sporazumeti sve dok nismo u istoj priči. Međutim, zato je važno shvatiti da je ovaj kosmos napravljen tako. On je čudesan. I baš ovde u ovoj knjizi, ja mislim to o novoj knjizi, govorim o zaštitama, kako je Bog napravio zaštitu. Znači, čovek kao budala, mislim, ne može on ništa da uradi. Sva sreće što je zaštićeno sve. I sve vrste zaštite sam objasnio. Kako je zapravo Bog napravio sve zaštite od ovakvog ludog čoveka, mislim, koje nije očekivao da će i to stvorenje da napravi tako čudesno kako smo mi, da ćemo raditi protiv sebe i da ćemo raditi na samouništenju sebe i životinja i biljaka i kristala, svega. Znači, mi sve uništamo, što god možemo. Zato je ono odgovor za vanzemaljce nemoguća misija. Neće oni doći, nisu toliko ludi. Znači, da ih mi seciramo, ko žabe, mislim, šta, od čega su sastavljeni. Jel ima veze i kad ste rođeni? Sve, to sam pričao, tome to je jedan od kodova. Datum rođenja povezan sa nekim svecem. Sve su to ljudi, ali to tačno uredno napisali, naročito to je teozofi, što je vrlo zanimljivo, sve su povezali. I vrste metala sa planetama, i sa nama, i sa, pa i misli, kao sa imenima. Sve su to ljudi radili kroz istoriju. Naravno da to nije sve istina. U tom jeste što? Znači, da bismo mi mogli da se osvestimo, pa sad zamislite, mi sve radimo parcijalno. I ovi vi ste bili, recimo, 4-5 puta sa mnom. A ja sam radim parcijalno. Dakle, ja sve skupljam mozaik. A vi ste dobili deo tog mozaika. Dakle, mi nemamo šanse da na jednom mestu ili kontinuelno od početka svog života, pa da, na primjer, do 18. godine, saznamo dovoljno istina da bismo mogli da se ponašamo kako treba u ostatku života. Znači, ono kad sazremo, do 18. godine, da smo tada stasali za taj život, za sve izazove, za sve ono što se od nas očekuje i za to da se mi negde ostvarimo u tom životu. Tako da mnogi ljudi završe život, a da ništa nisu uradili. Mislim, tako. Evo vidite kako, stalno se vraćam na to. Danas, to sam prekriče valjda video. Na Zelenom vencu devojka i mladić, vidi se da su nešto nobl, što bi rekli. Ona nobl, on kek. I sad on ima ovde ovako nešto čudo. Ne bi mi to neko stavio. Ja bi se osjećao da sam dobio okove, tu je stavio na desnu ruku. Na levu ima sat, ogroman sat.
I sad pazi, oni, mi smo se jedno vreme oslobađali satova. Zamisli kad imaš mobilni telefon, imaš sve podatke u njemu, jel? Kompjuter nosiš sa sobom i sad pored toga zekneš uliki sat. Nije ti dovoljno što si svaki čas ovaj, sa satom. No, ogromne sat. I sad je važna je i ta čiji je sat, koliko je vrednost, ko ti je poklonio sve to. Pazi dokle je to došlo. A onda te to važa duž ruku i jedno i drugo. I ja znam, od ta dva bića ništa, znači, niti će oni imati život, niti će oni imati koga da izvaspitaju. Propala su im deca, zadžaba im deca, ne treba ni da ih prave. Dakle, zato što oni neće ništa raditi sa njima, ništa neće imati da ih nauče, definitivno. Oni su zapravo celu svoju granu poništili. Ovdje je reč o tome, to je vrlo ozbiljno. Dakle, vrlo ozbiljno u kojoj smo mi tu situaciju došli da umjesto da imamo svaki sljedeći dan bolji, da imamo sve izvesnije u budućnost, mi imamo sve neizvesnije u budućnost zato što sve manje znamo umjesto da sve više znamo. To je sad, kraj, a? Ima još. Prvo onda. Naša budućnost je izvesna. A znam, ali da. Gracias.